I pozdrav svima ljudi, danas ćemo nastaviti sa parkurom, znači isti serijal, novi serijal, ali na drugačiji način. Znači, welcome to parkour tutorial, ovdje kao nešto, idemo, prešli smo, i prešli smo, 2 dijamanta, jedan se ne važi, ne mogu da staviti, jedan se ne važi. Idemo na ovaj pogled, znači, je sad, tu, počinje teško malo, ovo je ipak malo teško, pa, evo, nikad sjaj, a to je više, čekaj, gledaj. Ajde, ovo je sad je kriv kompjuter. Što me nervira. Šta je ovo? Pa kako li? Ovo sve da prelazim. Ovo nema šanse sve da pređem. Ali vidite kako je ovo. Znači možda disconnect. Aha, ja mogu da odem, brate. A šta je ovo onda? Shift plus... Aha. Čekaj, možda to... Šta piše? Shift plus click to me su... Shift plus... Vrati, dok lepo. Ajde, molim te, preskoči ovo, inače da idem na kudu. Vratit ću se dok... Ja uopšte nisam provalio da ovdje piše easy, ovdje hard, ovdje normal. Znači, idemo na easy. Ajde skać. Pa da, nije dugačko, znači, možda će ovako ga brzo... A nemojte checkpoint. Pa možda si parkour majstor. Čekaj, nervira me nešto. Ovo vidi, gledi ga. Ajmo, ajde! Dobro je. Držite da ništa ne vidim buđavi. Ajde ga checkpoint. Znači ima ipak. A dugačko, mnogo vrate. Već sam mi se zagledao tastature za ono dole. Ovako ću da skačem. Sad ne vidim ništa. Onda ja da ti igram bolje ovako i... Ajde! Ajde iš. Ajde. Baš si dobar. Viš. Ajde Luka, pa pređi parkour. Barem znaš da možda pređeš ovo. Nego mnogo me nervira. Malo nešto baguje. Evo me nervira. Pod broj 1, ja ne volim ovo. Ne, pošto sam ovo ko da znam merdevine. Ovo što ih ne znam. A gdje sad ću padat? Da sam. Ajde, vrati me. To. Vrati. Dobro sećam. To. Pa da, više. Nastavim da nastavim da nastavim, zato što ću da nerviram. No, ovdje više skoči. Imaš noge. Gle, jao. Ne, brate, da je moguće.
čekaj, hodim back to point one. Ajde, ja, brat. A sad ti najbolje reći. Ma shvatila ti, wow, to je. Ajmo, moraš. Prokleti, pa proklet bio onaj koji je pravio ovo, niko ni ne proba da pozbuje, ovo je 4 bloka, 1 uvis, ma idi. Jeste, sigurno. Jeste, ovo, može mi da pređe sa čitom. Eto kako je to, pređe dalje, realno mi. Ajde ti, ne gledaj gore. Kako sad nije šprintovalo? Sad ako te ne preskočim, znači neću više da si... A, što nam je gore čekaj? Molim te. Proklet gasi i... Pip. Ja malo počelo. Ja. Da se smiri malo. Sad udari po sred ekrana, ali neću. A na to ću ovdje da padne. Da svaki put udarim u stop. A sljedeći put ću da zakoljam, neću više da idem na to. Konačno, a zato ću ovdje padati. Čudo, zato ću ovdje. Čudo, zato ću ovdje. Majke, čudo. 3 ekstra. Crkli da pogledaj svi. Šta, ajde pomeri me. Dobro. Ajde probamo ovo, ali ako je onaj bio. What? To ovako je uskočiš. Aha. Aha, vidi tu pjeri, jel? Vidi kako sam pametan. Upa, možda pređemo i ovo. Ne, što se desilo sa mnom? What the? Pa kako to može se desiti? A, s ovim poletiš. Čekaj, da ti letiš? Da, s ovim žutim poletiš. Pa ne, s žutim poletiš. Dobro, ako sam poletio, tu nisam. Ajmo, ono će da bude ovdje. A što mi uvijek spavniš unutra, vrat? To, aha, može ovako? Ništa bi moja zamisla. To, ne! Ja našla da snimam. Ja našla, a nisam ni video mape. Ja našla da snimam. Ja! Pa sljedeći put neću snimati dok ne vidim mape, pa nema šanse. Neću zajedno. Ne. Samo... Gle budalu što je pravila. Neki mi da nađem čoveka koji je ovo pravio, da mu nađem hotel da živi. Ne, beži. Muzika. Sada ne čujem. Svaki put kad padnem. Ne, stani.
Može ovako. I što sad? Aha, sad sam kao Spiderman, a? Šta sad treba ovako nešto, a? Ovako ti šta sad ovdje realizirati? Da se ovako skače. Pa gledaj sam ja Spiderman, brate. Da ti se verem ovako. Ovdje. A, možda odavde, a? Ili sam ja malo tom drknula. Izgleda sam ja tom drknula. Ovako, mislim da... A! Pa sad bi ti rekao, ali... Nije pristojno da se kaže. Ovo me natere tako. A vidjet ćete, u sljedećem klipu imam mlade, znači ovdje čoveka i on će se a ja ću tu da mu pitam, ovako si napravio, i imam da mu dam ovdje da radi ovaj parkour i da pokaže kako on to zamislio, majke ti. A šta ovdje treba? Aha, vidiš to, nisam skapirao. Budal, šta je to? A, ne treba na žuto, to znam. Dobro ljudi, to bi bilo to za ovaj klip. Hvala što ste gledali, imamo 4 dijamanta. Hvala što ste gledali i ne daj Bog da iko igra ovo, ali IP od servera će biti u deskripciji. Hvala što ste gledali, vidimo u sledećem klipu.